Hvala ti puno za ovo. A, pa nema, nema, ja nisu. Dobro. Jebiti, mamo! To, to se ne ubio, pa to pisa ti materi na jedan. Ajde, beži tamo! Beži tamo! Beži tamo! Majko se je mogu ubiti, konju! Ubite ga, ne da stvarno da živi! Da, da, molim, kartonski. Čekao, ove što ne bi imao neke muzake iz ove glavom. Moj sin, jedan nije pucao na njega, ni se brani. Jedan mi radi, evo, u Beogradu. Evo mu ključevi, službena kola i sve. Jedan ne radi nigde, ima 30 godina. Jer to nije sramota. A alatičar je po zanimanju. Nema posla nigde. I Maksa da meni kaže da moj sin pucao na njega. Laže. Moji sinovi nije pucao na nikog. Nikada na nikog nije opaljen metak iz moje kuće. To oružje iz 63. padobranske. Moj stari sin služio u 63. padobranskoj i donio to na oružanje zaduženo za sebe, jer je bio ovde. Ovde onda je bilo ovako za vreme Miloševića. Nosiš na oružanje sa sobom i kad te pozovu dođeš u Niš. Bio dva puta na Košarama. Vlado, ajde, nemoj više. Dosta je.